za koga navijaš? Ovaj vaš streaming je stvarno dobro napravljen, ono sve sam ono uradio kako treba i bit će vam korisno da pratite ono što ste radili. Mislim, vas dvojica stvarno treba da se razvijate i da igrate dalje zajedno. Znači, dobro ste, ovi dobri ste, dobri ste. Ima grešite, ali... Kad se istroši energija sva na kraju, ovaj najbolji meč u stvari treba da nema energiju. Tako svi u ovim većim kategorijama. Što se ovo imamo kao sada? Gdje pogledala sam? Gdje sam kod toga? Gdje? Co kuci je? Šta?
Thank you.
Как учу избежать?
snimljeno. Ode interijer. Gracias.